E, dobro. Tu smo. Tu smo. Gledaj, svi kako funkcioniše kod nas u emisiji. Ne, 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 odjednom dođe, znaš ovog čoveka, ne, ludilo. Pa dobro, nisam ni očekivao da će klasično biti kod tebe. Ne, ali znaš kako, zato što i ja pretpostavljam na osnovu ovoga što sam rekao, i veruj me, od svega ovoga o čemu treba da pričam, ja bi se vratio na te iluzije u Narodnom pozorištu. Ne, iluzije? Da, da. Dobro. Čekaj, i pričajući sa ekipom iz Narodnog pozorišta, pitam kad će, koliko se igra, kažu, pa dobro, igra se, ne toliko često. Pa, ja kažem, kako je moguće, jer svakoga koga sam poslao na tu predstavu, on je izašao sa oduševljenjem, mislim da nije imao bolje vreme koje je proveo u pozorištu da se nasmeje i da mu bude lepo. Pa ne, pa divno, pa meni je žao, mi smo stvarno u Narodnom pozorištu u gužvi sa terminima u smislu da imamo mnogo predstava na repertoaru, i na Velikoj i na Raši Plaoviću, i drugo, dosta radimo i ovako sa strane, sad se stvarno dosta i snima i radi. Ja znam da Molina Udovički, koja je naša direktorka drame, kad ode na tu koordinaciju, ona hoće da se raznese žena, jer to uskladiti naše termine sa terminima i opere i baleta, ali igra se, uglavnom se igraju predstave po jednom mesečno, ali s obzirom da mi predstave igramo po 10-15 godina, ja mislim da na kraju svi koji žele da pogledaju stignu. A to da se ljudi tako provode, pa dobro, sama podela i Nikola Zavišić i sam tekst, ta jedna kombinacija je dovoljno bolesna i nenormalna da se čovjek prosto prijatno provede. Ti kad vidiš ko je u podeli i ko je režirao, ne očekuješ ništa normalno, ništa ovaj. Čekaj, ali misliš da ljudi sad kad te vide na ekranu znaju, ili bar da nemaju, ja žalim što nemaju svi iskustva da te vide upravo u ovako jednoj predstavi. Pa ja mislim, ljudi mene ovako kad vide, pogotovo sad sa ovim ovako baš prilično belim zulufima, vidim, moram malo da ih stanjim, ja delujem na prvu loptu kao neki ozbiljan čovek. Mislim, i u suštini ja sam ozbiljan čovek. Ti si ozbiljan čovek. Ali ja se glumom od uvek bavim zbog lečenja. Znači, ja sam možda... Našeg ili svog? Pre svega svog. Ja pre svega volim sebe, pa onda sve vas. Ja sam glumom krenuo iz terapije, i ovo je jedna dugotrajna terapija, ali funkcioniše, i stvarno mislim, dobro, čovek stvarno mora da bude ozbiljan i ozbiljno da pristupa svom poslu, a onda da ju upozna sve svoje krajnosti, da bi mogao da se bavi ovim poslom na način na koji se ja bavim. A ja se inače glumom sam počeo da se bavim upravo zbog tih krajnosti. Mene to normalno u glumi uopšte ne zanima, samo teška patologija, tako da gledam sebi da ispunjavam želje. E, ali gledaj, znaš šta, oni koji znaju, znaju, i sad neću odmah da odem na očevi i oce, to je jedna vrlo ozbiljna uloga, potpuno suprotno od ovoga kako se ti sad predstavljaš, ali hoću samo da dovežem na Munje opet. To je isto jedna potpuno normalna uloga. Munje opet, jedna, i sad ja pričam s rediteljem, sa Rašom, i kažem, jo, hvala ti što si napravio tu podelu da si ovog čoveka video kao... Ja sam mislio da ću ja sa godinama postajati zaista ozbiljan čovek i umetnik koji neće zlostavljati reditelje sa kojima radi. Međutim, to se ne dešava. Sve sam nekako luđi. U stvari, sad me je nekako, kako da kažem, pred kamerama, baš me briga. Da, da. Sad sam baš me briga, u toj sam fazi života. I onda sećam se, i kad je on mene pozvao i kaže, znaš, to je tramvaj. Ja kažem, dobro, ja sam te tranđe igrao ko mlad, sad je još ovo bizarnije. I onda, prvo što sam predlagao, uvek ljudi misle da reditelji mene teraju to nešto u pozorištu, da li nešto skidanje, da se vidi neki deo tela, kao kad sam se kod Andraša Urbana u Sumnjivom licu podjavio u dvodelnom kupaćem kostimu. Svi su mislili da on to mene naterao. To je bio moj predlog. Isto sad u Munjama opet, postoji jedan moment kad se vidi moj zadnji trap, to naravno je bio moj predlog. Pa čekaj, dve predstave i onda film. Evo, bio dobro, Miloševo, i sećam se da smo neke kadrove snimili onako, ja sam mu rekao kako bih ja to odigrao i on je snimio kako bih ja to... Neka pena, ono pena parti kad se pušta, ja sam imao svoj predlog kako voditeljka u klubu treba na to da reaguje, on je to snimio, onda me je zamolio, rekao je, dobro, možemo sad za moju dušu normalno. Dobro. I onda smo snimili i normalno. E, gledaj, pričajući sa sinom Bate Živinovića zbog onog Štefica Cveko Raljama života, ti si ozbiljan porodičan čovek, koliko su ti deca? Sin mi ima 17 godina, čerka 13. E, dobro. I kaže Batin sin, kaže, kad smo izašli sa Pulskog festivala, mi smo Bati rekli, kaže, jesi morao baš ovako ovo da odigraš stvarno? Šta ti kažu deca? Moja deca su se, ja mislim, ili ja želim sebe u to da ubedim, nekako navikli su se. Pa oni su prosto shvatili da nema, to je tata, mislim, ili će me prihvatiti, ili za sada me prihvataju. Dobro, ja sam pomislio, kada sam snimao Munje, rekao, joj, moj sin 17 godina, on će sad s drugarima
ima da ide u bioskop i to sve, ali nekako, kako da ti kažem, pa ja sam glumac, mislim, kakve to veze ima. Pritom, ja sam sad, osim što sam u fazi, ma baš me briga, u fazi sam samo da je meni zabavno. Jel jeste? Ma da su me ta deca statisti malo tamo u tom noćnom klubu čudno gledali u toku snimanja. Ali ja odmah shvatim, evo, uspeo sam. Meni je to važno. Pa provokacija, isprovocirati. Pa on kad je meni rekao, znaš što, to je kao voditelj kao noćnom klubu u Beču. Pa šta ću sada? Sedim pa kako, da čitam knjigu. Kakva je drugačija nego tako? I onda sam rekao, samo da ne bude na prvu loptu, onda sam imao divan kostim, ono, kao onaj u odelu. Sad što su malo rupe tamo gde treba da budu, rupe su. Bože moj. Kad ne kaže Raša da si ti sam nekako malo dizajnirao taj kostim? Jesam, ja sam samo rekao, čekaj, ovo je sad lepo, ovako divno, samo mora da postoji neko iznenađenje. I onda sam se dogovorio da to bude, pošto je duži sako, da samo kad se sako podigne, da prosto... Da, semne. Da, i onda su pitali kao ćemo to depilirati, nećemo, ja sam rekao, ne, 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 ona je dama u godinama, nema potrebe sada da se izdaje za nešto. Dobro. Što nije? Ajmo za ono što jeste. Evo iz cele ove... Samo nemoj sad preći na očeve i oce, molim. Neću. Sa depilacijom, da. Kakvi oče i oce. Ne, hoću da pređem prvo na ovo što se zove pozorište na Terazijama. Dobro. Jer nekako je to lakše. Jeste. Voditeljka, pa muzika, pa sve to. Jeste. I sviđa mi se da rečenica, toliko sam gledao, jer kao kada uskočim tu, toliko sam gledao to, i onda sam Dugaliću rekao kao, ne mogu više te gledam. Nije oni stavili naslov u novinama velikog Nebojšu Dugaliću, ne mogu više ni da slušam ni da gledam. Ja sam bio šokiran. Jer ja sam stvarno njega sreo u Narodnom, dva meseca sam gledao ovaj snimak predstave, smučilo mi se bilo, i kako sam naišao na njega, ja sam rekao, ja od Dugi ne mogu više ni da te slušam ni da te gledam. Ne, to je jedno jako lepo iskustvo, naporno s jedne strane, želeo sam par puta da odustanem, jer ja kad su me pozvali da uskočim, ja sam se sećao, lepo je, znam koliko je to veliko, zanimljivo, koliko je to pravi brodvejski mjuzikl. Međutim, kad sam uzao materijal, kad sam video koliko je to i koliko je to teško, bilo je momenata da sam želao da odustanem, srećom nisam. Znači, sad 8. decembra je bila premijera, fantastično je to prošlo. Ja opet kažem, ja sam zbunjen, ne želim da sad nešto kao zvučim lažno, skroman, ali ja se ovim poslom bavim zato što volim da ga radim. Ja malo pre pričam Milan o tome. I trudim se da ga radim najbolje što mogu. I ja lično u tome ne vidim ništa veličanstveno. Ja i sad taj mjuzikl dok sam igrao, dok on traje, dok pevam te songove, dok igram te scene, ja se zabavljam, igram ih kako smo se dogovorili, znam o čemu se radi, šta treba, i onda me šokira, kao sad na premijeri, mene su ti aplauzi zaista šokirali, ja nisam svestan da je to sad nešto tako veliko i važno. I divno mi je što ljudi na to veruju, ali da me neko pita što ti misliš o tome, pa ja bih rekao, mislim da sam to uradio onako kako sam planirao. Sad što ljudi na to tako reaguju, i generalno mi je tako, nisam od tih glumaca koji sad nešto shvate sebe preozbiljno i kao da tu neka magija, i to ne volim da mistifikujem naš posao, mislim da je ovo jedan jako jednostavan zanat, praktičan, tako ga prenosim svojim studentima i mislim da samo kad si posvećen, kad si vreden i kad nešto voliš, valjda kad je tebi stalo da nešto uspe, onda to publika prepozna i uspe generalno. A ja imam to nešto, to sam recimo uspeo za ovih svojih 36 godina. Da spoznam da postoji nešto što kad ja izađem na scenu ljude kupi. Ne znam kako bih to nazvao, ali mi je drago što to postoji. Nadam se da se neće ugasiti. Da. E, znaš što je meni drago, ali ozbiljno, sad mogu da pređem i baš imam tu spoznaju. Što, znaš, postoji glumci koji čak kad igraju u serijama, kad se pojave u pozorišnim predstavama koje su potpuno suprotno od onoga što igraju tu, ljudi ih samo gledaju kroz seriju ili gledaju kroz prošlu ili gledaju ih kroz ono na što su navikli. Ti si iz jedne sfere tekstova, predstava, svojih nastojenja uloga, u očevima i ocima potpuno jednu dramsku ulogu uradio, apsolutno te se niko nije setio iz ovih drugih predstava, iz ovih drugih filmova, su poverovali da je to što radiš tog trenutka, ta stvar. Pa mene uzbuđuje taj širok dijapazon u poslu i ja zaista, bez obzira što kao dozvoljavam sebi svašta jer mi je zabavno i zašto ne bi. Zašto ne bi? Ja sam zaista... Da se meni zamera što to uvedem pre vremena, pa što ja... Ne, pa to je apsolutno i moj neki pristup, to se svidelo. Mislim, nego kao malo sam mislio da igram na to kao ozbiljan čovjek. Da, nego, ja se radujem, prvo ja sam u Nacionalnom teatru preko 20 godina i radujem se uvek tom nekom klasičnom
klasičnom ozbiljnom repertoaru i nadam se nadalje da ću igrati. I ovo je zaista za mene bio veliki prelaz i veliko iznenađenje iz tih nekih, ja jesam glumac, kako da kažem, jarkih sredstava. Nisam neko koje kao izađe na scenu i bude diskretan. Pa dobro, nisam ni u životu, ali da se ne lažemo. Ali ovaj susret sa Selenićem i sa Veljkom Mićunovićem je isto bio apsolutno terapijski, u potpuno nekom drugom smislu. I došao mi je kao kec na 10. U ovim godinama i kao glumcu i kao čoveku i kao roditelju. Budi politički korektan, kao kec na 11. Kao kec, šta sam rekao? Kao kec na 10. Kao kec na 11. Pa ovo se zove kec na 11. Ne znamo da mi kao kec na 10. Ne znamo, ne. Dobro, malo sam zbunjen. Izvoli si. I onda, ja sam sve vrijeme procesa, pošto nas je on tako lepo, Veljko, tako nas je lepo diskretno vodio i to je tako bio jedan težak materijal i težak stil koji je on odabrao, tako visoko estetizovano, mirno, sa minimalnim sredstvima. Ja sam, pritom i ništa nije govorio, nekako je, i na čitaćim probama i dalje, ja sam u jednom trenutku prišao i rekao, Veljko, što, hoćeš ti meni nešto reći? Je li ovo toliko loše da ti ne znaš kako da mi kažeš? Ili ja, on kaže, Miloše, ja ne znam kako ti kažem, ti nekako sve ovo izgovaraš kako treba. Meni je malo kao i zastrašujuće. I onda kad je izašla, ja sam sve vrijeme na probama mislio da, ja to, da to ništa ne deluje. Da je to toliko sve, zapravo sam otkrio kod sebe i kao glumca da je moguće tim da ja posjedujem tu neku unutrašnju snagu i dubinu, za koju sam uvek sumnjao da imam, pogotovo kad dođu ti kritičari, ja, on je jedan šarlatan, samo se nešto kerebeči po sceni, ovo je ono, a ja sam takav čovjek koji to uvek dovodi u pitanje. Da li su ti ljudi u pravu? I nikad neću steći tu sigurnost, ni sa 100 godina. Međutim, kako je izašla premijera i kako su krenule reakcije, ja sam toliko bio prijatno iznenađen i mnogo mi je drago što sam kod sebe kao kod glumca otkrio taj jedan, tu jednu drugu stranu i mogućnost scenskog delovanja, a na stranu kako je to uticalo na mene kao roditelja i oca, kako da uspostavim ovaj kontakt potpuno drugačiji, recimo sa mojim sinom, da, koji sada ima 17 godina, to je zaista lekovit proces i zaista divna predstava. Igrali smo evo pre par dana u Narodnom, to je takav muk bio sati 40 u publici da je bilo izvanredno. Da. Ono što je bitno i što evo ja kao gledalac što sam shvatio, da potpuno suprotno očekivanja pri dolasku i u estetizaciji cele stvari i u delovima koje neko potencira upravo ovde, ali sa idejom da je toliko stvarno nekako te porodične odnose provukao kroz svo to vreme, suprotstavljenih stavova, htenja, ljubavi i nastojanja, da je to, kao što si rekao, lekovit. Ja mislim da je predstava zato zapravo najviše i uspela, zato što je prvo Kata Đarmati koja je uradila dramatizaciju koja je fantastična i gde je skrenuta pažnja od svih tih Selenićevih motiva koji su sačuvani zapravo na porodičnu priču i na ono što će publiku najviše da gađa, gde će se najviše prepoznati. Ima tu i ideologije i politike i svega ima. Ali sve u drugom planu. Ali sve u drugom planu i sad gledamo kako na to utiče. Ne bavimo se toliko time, nego gledamo kako to utiče na porodicu. A to što je Veljko, što su Veljko i Kata u toj dramatizaciji ostavili da Milutin Medaković, koga ja igram, koji kod Selenića mnogo ranije umre i nije deo, to što je on ostavio i tu generaciju da prisustvuje propasti svojih sinova i svojih unuka je posebno zastrašujuće. Meni je ta pasiva u drugom delu predstave gde ja samo pratim kako mi se porodica urušava, a prisutan sam i nema mogućnosti da reagujem, je zastrašujuće. Molim te samo da kažemo ko je sve u toj, pošto mislim da je vrhunska glumačka ekipa, a predstava je dobila i neke nagrade. Predstava je dobila više nagrada nego koliko smo imali izvođenja do sada. Ali ozbiljno, da. Pa mi smo, ja ne znam gde smo sve bili, preko Vršca, preko, ne znam, Zaječara, sad smo na Užicu, na jugoslovenskim pozorišnim susretima, u Nikšiću, na festivalu glumca, ne znam više, to je gomila nagrada. U predstavi igraju, dakle, Vanja Ejdus i Nikola Rakočević kao bračni par, Sena Đorović, Aleksandar Vučković, Iva Milanović, Vanja Milačić i Nikola Ristanovski i moja malenkost. I toliko nam je lepo, toliko, evo, nedavno je bila moja omiljena koleginica iz Crne Gore, Dubravka Drakić, bila je sad na posljednjoj predstavi, bila je moja gošća, ona je, seli smo posle u Klub Narodnog pozorišta, ona je tako lepo izanalizirala i zapravo je rekla da je jedan od najvećih kvaliteta predstave taj ekipni rad. To da skoro nije gledala predstavu u kojoj kolege toliko igraju jedni za druge,
i sve vreme pripremaju teren jedni drugima, a da kad se desi ta neka dramska radnja, ovi okolo su toliko na nju fokusirani i toliko joj pridodaju, kaže, meni je to, i to jeste istina, i to je ono na čemu je Veljko insistirao, jer mi svi posmatramo posle tih nekih narativnih delova, kad dođe sukob, mi svi u njemu aktivno učestvujemo, iako nemamo tekst. Da, ima Siniša Kovačević. To je bilo... Siniša Kovačević nešto radili slučajno, pa sad čak i u tom nekim velikim projektima sam se ja zadesio, da kaže, ne igra kralja kralj, nego svita igra kralja. Tako je. Godine vrana, tu si također. Godine vrana, tu sam jedan divni Kašim Isfoče, jedan jako prijatan čovjek. Jesi, divan si. Ne bilo ga u okolini. Ne bilo ga u okolini. Pa jesu, to su, eto, kažem, te krajnosti. I to je ono što mene zabavlja sad. Volim i prosto gledam i u pozorištu i sada na televiziji da biram stvari da su mi nekako meni bliske, da su opet različite, jer mene malo zamara, nadam se da neću ući kao neki moji kolegi u to nešto da sve je nekako slično, sve je nekako slične boje, slične, a ja bih nekako da iskoristim celu paletu, pošto sam je otkrio kod sebe, pa zašto je ne iskoristiti, tako da mislim, jedan od prijatnih ljudi, kad si već pomenuje, je apropo već pomenutog tunela, ja nikada nisam doživao, evo, gledao sam par epizoda, inače uopšte ne bih mogao, čuo sam da si pričao sa Milanom o tome da šta je sve odgledao od serija, ja ništa ne gledam. Aj sad, pa kao, ali čega, profesor, pa mislim... Ne, ja apsolutno prvo, ja to, nije sad kao to, zaista toliko radim i onda kad dođem, ja samo želim da je mir, tišina, ništa da se ne dešava oko mene, već sam i u tim godinama, moram malo da punim baterije, tako da mi je toliko neprijatno zbog kolega što ništa, ni serije u kojima ja igram. Ja sam sad, prosto što me Petar Istovski pozove kao, ajde dođi da ogledamo zajedno, pa sam imao prilike. Ja nikada nisam doživao da gledam sebe i svoju ulogu i da toliko nerviram sam sebe. Znači, taj brka iz tunela. Da ti kažem, ali gledaj, meni taj brka iz tunela ima tu jedan format ozbiljnog, ozbiljnevo. Ali onda tu toliko si ti, ti si tu toliko uspio da ga obojiš da bude degenerik, bizaran i čovjek koji nervira, da je to stvarno posebna glumačka inspiracija. Ne, ti je takav jedan ono simpatični ološ. Ti zapravo želiš da se on pojavi, jer znaš da će te zabaviti taj njegov sklop, a jako te nervira. Ja ne mogu da... Jer ja znam, mi se skupimo ekipa da gledamo i kako se brka pojavi, ja prvi uradim da mi iznervira, a oni svi počnu da se smeju. Koliko on kao učestvuje u tim ozbiljnim slučajima, a ništa ne zna. Da, da, da. A jako je zabrinut i angažovan. To je zastrašujuće. Jako je zabrinut, angažovan, a sa druge strane, jako bi da se kiti tuđim perjem. Da se kiti tuđim perjem, ali što je najgore, on je u suštini opasan. Mislim, zao. Opasan je. Nije glup. Jeziva neka, jeziv neki sklop ličnosti. Znači, zaista čovjek koga ne bih volao da imam u blizini u svom životu. Jer ne bih znao, zato što vidiš da je spreman na sve, a ne znam, strašno, strašno, jezivo, strašno da tako pričam o nekom čoveku kojeg sam ja napravio. Da ti kažem, mogao si da nađeš inspiracije koliko god hoćeš u našem okruženju. Ima ih. Skoro sam po Instagramu čitao neki, napisali su, kao, šta mislite o liku u brke, šta su ljudi pisali? Jer nisam mogu da verujem da neko može da kaže, zaista želimo da mu se nešto strašno loše desi. Oni svi žele da se tom čovjeku nešto loše desi. Jedna žena je napisala, mene on svaki vikend strašno nervira. Jesi imao neke mantre kod kuće da se od tih... Pa nisam. Pa ne, ja u suštini volim brku. Mislim, ja volim što sam ja njega napravio, što on postoji i što je nekako u scenariju, on tako dobro napisan da se nalazi u različitim situacijama. Vidiš i koliko je divan otac i kako lepo vaspitava svog sina. Da, sve je nekako... Jao, postoje brke, mnogo brka postoji. Mnogo brka postoji ovde. To je najgore što postoji. Kada i Klan i mnoge druge serije, kada pričamo o 2024. Da. Ovo je već pred kraj, znaš sad ide taj... Tako je, sada nekako sumiramo, a već i pravimo planove. Strašno. Strašno. Da, nove godine toliko jedan fenomen nepotreban s jedne strane, ali opet i zabava s druge, kao ajde. Ajde. Jel ti znači nešto prvo Nova godina? Jel imaš neke planove? Pa ne, ja sam uvijek u fazonu kako me nervira. A onda se nešto, kad dođe taj dan, ja se nešto, da iskoristim tako vrlo kolegu, ja se tako nešto isto prepalim, kod neki, nešto kao, jao, Nova godina, sad nešto specijalno. I ono, ništa specijalno, ne znam. Ništa specijalno. Ništa specijalno, ono, kao kupujemo poklone, nažderemo se kao majmuni, onda poležemo i, mislim, čemu, da, ajde.
Ajde. Čekaj, znam neke tvoje kolege koje ne spore uopšte kada si ti u prostoru i gde je žurka i gde se dobro provodi, da je to vanserijski provod i da je neočekivani zaplet i rasplet situacije. Pa to je, ja mislim, ljudi misle kao da sam ja kao duhovit čovek. Kao on je da... Ne, ja... Mislim, ne. Verovatno jesam, ali moj humor se zasniva samo na tome što ja kažem ono što mislim. E sad je... Problem je što... Ja kažem... Stvarno... imam nekako, kako da kažem, brsam, verovatno to ima veze i sa intelektom, toliko sam skroman da ne mogu više da budem, imam skoro 50 godina, kakva skromnost. Znači, inteligentan sam, brsam na jeziku, britak, kažem i ono što mislim, ljudi često ne shvate da ja to zaista mislim, nego misle da se šalim, i onda im je to jako zabavno. E sad ima onih meni bliskih koji su me provalili, pa su u fazonu, kad ja nešto kažem, oni budu u fazonu. Da, jako si zabavan. Ali vole ljudi da sam tu, ja volim što se ljudi oko mene zabavljuju, ali zato mi treba kad odem kući, ne mogu da gledam serije, moram da napunim baterije da bih dalje zabavljao. Dobro, ja se nadam da te tako i tvoji ukućani doživljavaju. Da. Reći ću da. Dobro. Ovi koji treba nešto da nauče od tebe, pa oni me doživljavaju, zato što imam ja drugu stranu, imam kad prerežem. Da, umeš da budeš Cruella. I onda ovi ljudi koji su, da, Cruella de Vil, ovi ljudi koji su uvek zabavni, kad nisu zabavni, mnogo nisu zabavni. A, mnogo nisu zabavni. Mnogo nisu zabavni. Dobro, gledaj, ja moram da ti se zahvalim stvarno na prilici da budeš ovde. Ja sam želeo. Da će biti u budućnosti više prilike. Ja sam želeo da dođeš ovde. Mi će sad mislim da i gledocima jasno. Skoro se nisam ovoliko ismejao u sobstvenoj emisiji. Ne, pritom sam bio maksimalno ozbiljan, reći ću ti. Ja uvek prvi put volim da me domaćini zapamte, a posle ću se otvarati. Ja iskreno želim da mi ne kažeš kroz šalu sad šta misliš iz onoga što si rekao malo pre. Bože, sve najbolje. Dajte malo muzike da se rastavim sa mojim gostom. Hvala ti puno, želim ti sreću novu godinu, zdravlje i sreće tvoje porodici i puno uspeha. Hvala takođe. Božanstvo, koliko smo fini ovoj predim. Sve najbolje. Izvolite.